Dobar dan, dragi moji. Moje ime je Danijel Šijeković i mi danas nastavljamo priču Saturna. Za početak, ne znam da li ste imali priliku da čitate moj rad koji sam nekada davno napisao, Saturnovi tranziti i njegove lekcije. Ukoliko niste imali prilike da pročitate, možete da odete na moj zvanični sajt, jel tako, i da pronađete taj materijal, taj tekst, jel tako, i da se malo upoznate malo sa Saturnovim tranzitom i njegovim kvalitetom. Zapravo, čitav taj tekst je urađen u smislu jedne metaforične priče čoveka koji ima određene cikluse, tako i kako se njegov život menjao, kako je napredovao, kako je zapravo dolazio u različita životna iskušenja, ali tu možete puno da naučite od Saturna. Sama priča Saturna je zapravo, moramo da razumemo njegovu energiju, kakav je zapravo Saturn. On je dijametralno suprotan Suncu, dakle sve ono što je Sunce, je tako, obilje, život, nešto što buja, je tako, i ključa. Saturn je dosta strpljiviji, sporiji, je tako, on ima neku prirodu da kroz neko određeno vreme se vide rezultati, postojani, je tako, morate imati dobru strukturu, dobru organizaciju, imate red, neki smisao u životu, je tako. Ništa nije pompezno, sve se radi disciplinovano, ukoliko govorimo o kvalitetima Saturna, tako i njegova sama priča je teška. Kad kažem teška, to je naporno. Saturn traži, ako biste vi, na primjer, odricali se, ne znam, hrane, ili biste postili u određeno vreme, ili biste molili, ili biste nosili oskudnu odeću, znači ako je dovoljno da obučete nešto čisto da bude čisto, je li tako? Ako biste jeli manje, ako biste, recimo, sedili kod kuće i molili se, tako, ako biste jednostavno živjeli skromno, to spada u domen Saturna. Ako biste izlazili u polje, jel tako, i radili naporno i po ceo dan radili, uveče dolazili kući i kupali se ili legli u postelju, jel tako, to spada u domen Saturna. Znači, to je jedan naporan rad, jel tako, bez mnogo radosti, bez mnogo nekakvih specijalnih izazova, bez mnogo nekakvih oscilacija, jel tako, bez mnogo sreće. Naprimjer, vi radite na polju pirinča ili na žitnom polju, ili, ne znam, okopavate kukuruz, ili tako, ili bilo šta radite, negdje sečete drva, radite po ceo dan, večerate, legnete, to je domen Saturna. Ako biste sedeli u kući, ili tako, čistili kuću, služili porodici, to su sve saturijanske stvari. Saturn je u stvari život bez mnogo radosti, eventualno tu mogu da se vide nekakvi kao nagrade ili plodovi, a to je onda, na primer, dug život, jel tako, relativno dobro zdravlje ili dobro zdravlje. U suštini imate jedan mir. Mi govorimo o Saturnu ukoliko je on u stvari blagorodan i koliko on daje nešto čoveku. Kada je Saturn negativan ili nepovoljno postavljen ili je zao, a može da bude uvek zao zato što je on u svojoj osnovi malefik, jel tako, onda on može čoveka da učini sve ono što čovek možda ne bi voleo da bude, ili ono što ne bi voleo da budu njegova deca ili ljudi koje voli i tako dalje. On čini čoveka nastranim, jel tako, čini čoveka zlim, tu su razne perverzije u čoveku, tu su razne bolesti, tu su razna sakaćenja, jel tako, umna, fizička i svakojaka, znači utiče na čoveka veoma nepovoljno, posebno ako se približava ličnim planetama ili, na primjer, pravi kontakte sa nekim ličnim planetama. Znači, njegovu prirodu treba razumeti. Postoji spektar slika, jel tako, šta sve Saturn može da predstavlja, jel tako, ali ono što je veoma bitno da znate, ako gledate vaš natalni horoskop, jel tako, i vi želite sad da procenite kakav je vaš Saturn i šta on može da donese u vašem životu, hoće li doneti mnogo, malo ili kakve će plodovi zapravo biti, morate da znate da on vlada nad dva znaka. Znači, on vlada Vodolijom, jel tako, i vlada znakom Jarca. I ne samo to, ako vlada nad dva znaka, on vlada nad dve kuće. Znači, on povezuje četvrtu ili petu ili šestu, prvu ili drugu kuću, zato što su znak Jarca i znak Vodolija jedan pored drugog, jel tako. I samim tim zamislite, recimo, da je Saturn veoma loše postavljen, jel tako, on, na primjer, vlada vašom 7. i 8. kućom, jel tako, i nalazi se, primjera radi, u znaku Raka, jel tako, spaljen je od Sunca, veoma je blizu Sunca, Sunce znači nalazi u Raku, veoma blizu Saturna, i pored Sunca i Saturna se, na primjer, nalazi južni čvor, primjera radi. I sada vi imate sad takvu jednu situaciju, vi znate da je on u svojoj poziciji loš, jel tako,
on je slab u svojoj poziciji, ali on vlada na dve kuće. Prvom kućom kojom vlada je 7. kuća, tako, što ukazuje na veoma loš, težak i veoma mučan, tužan brak, daj vam primjer, i vlada 8. kućom. Sve ono što 8. kuća predstavlja, to je jedan širok pojam, tako, ali recimo da 8. kuća predstavlja opasnosti, patnju, iskustva, bliska smrti, tako, saobraćajne nesreće, primjer, lomove u životu, tako, razne neprijateljstva, gubitke i partnerov novac, primjer, i razna novac koji se lako zarađuje bez nekog velikog napora, onda shvatate i taj deo života vam nije dobar. Znači, Saturn je položen i sad zamislite da je taj isti Saturn, tako, on se nalazi u prvoj kući, tako, i on ne samo da je slab kojom vlada 7. i 8. kućom, da on opterećuje te kuće i čini ih veoma nesrećnim i slabim, nego on nalazi se u prvoj kući pa opterećuje i samu prvu kuću, tako, opterećuje mesec, jer mi smo rekli da se on nalazi u znaku raka, opterećuje prvu kuću, opterećuje karakter tog čovjeka, tamo je južni čvor, tamo postoji to što mi zovemo spaljenje, tako, spaljena planeta. I čitav to je jedan lanac nesreće, jedan domino efekat koji povezuju, tako, više stvari u životu. To je jedan banalan primjer. Znači, on vlada nad 2 znaka, nad 2 kuće, tako, i nepovoljno je smešten i to je ogroman problem. Zamislite sad da je Saturn nepovoljno položen u 7. kući, tako, u znaku Ovna, recimo. On je nepovoljno položen u 7. kući u znaku Ovna i, recimo, trpi teške aspekte od planete Marsa. Saturn i Mars su 2 neprijatelja, oni se ne vole, uopšte nisu dobri drugari ili jarani, što bi rekli Bosanci, oni se ne vole. I sada, šta se dešava? Saturn prvo, veoma je loš u 7. kući, vlada nad 2 kuće, setite se, znači on vlada nad 2 kuće, znači gospodari 2 kućama, znači opterećuje te 2 kuće, nalazi se u 7. osakačuje tu 7. kuću zato što je u padu, tako, dobije napad od Marsa i on opterećuje i 7. kuću, opterećuje i 10. kuću, tako, polje posla, karijere, opterećuje 4. kuću, što je vaša porodica, tako, vaši roditelji, i opterećuje preko puta 1. kuću. Što znači, vlada na 2 kuće, nalazi se u veoma, veoma lošem znaku, znači on ne voli da bude u znaku Ovna, to je mesto njegovog pada, tako, i čitava jedan lepeza, nevolja i nesreća u životu povezuje. Zašto je bitno da Saturn bude dobar? Pa Saturn je sve, on je gospodar svega, on je sudbina, on je karma, on je gospodar, tako, on određuje šta će biti, koliko će biti, kada će biti, da li će biti uopšte, da li ćete dobaciti, da li ćete živjeti, hoćete li živjeti i kako ćete živjeti. Vi kažete, pa ja ću živjeti. Naravno, živjet ćete ukoliko vam bude dozvoljeno. Koliko će biti plodovi rada, kada će doći svojim srpom i posjeći vas, mene ili nekog drugog, znači, zavisi od njega. Da li postoji način da ljudi, recimo, žive dobro, ali da, recimo, Saturn veoma loše položen, tako, da osakačuje ili oštećuje određeno životna polje, da ih slabi? To je moguće, naravno, ali kažem vam, gde god da se nađe, on će tu kuću i to životno polje oslabiti, tako, napravit će veliku štetu i vi ćete iskusiti, ili ja, ili neko drugi, tako, iskusit ćemo veliku patnju tim oblastima života, znači nemoguće je zaobići to. Ono sve što možete da uradite jeste da izdržite. A kada sam priču o Lavu Marijanu, tako, i kada sam napravio jednu analogiju, kada sam je poistovetio sa sobom, jer sam ja tražio neke odgovore, samim tim što sam ja dobio taj odgovor, ako to ne znate tu priču, pogledajte moj video, prvi deo Saturna, tako, prvi deo nađete na YouTube-u, i tamo vam tu priču o Lavu Marijanu, tako, i drugim rečima ja želim da vam kažem, Saturn kaže, znam za tebe, znam za svaku pticu, svakog stvora na ovom svetu, znam i za tebe, znam i za tvoju patnju, znam i tvoju tugu, jednostavno postoje razlozi zašto ti prolaziš kroz to, ali bitno je da izdrži, nema ti druge, znači morate da izdržite u životu. Zato što će sve proći jednom u životu, sve će proći, svaka patnja će proći, svaka muka, svaka nevolja, svaka tuga će proći, jednostavno proći će. Nekada će trajati 2 nedelje, nekada će trajati 22 godine, ali proći će, to je ono što vi možete. To je kao kada stojite i negde na nekom nevremenu, nekoj oluji, tako na nekom lošem vremenu, morate da znate, jednom će to proći. Čitava priča Saturna je jednostavno morate da izdržite. Ali ukoliko je loš, ukoliko je veoma opasan, ukoliko je
čitava baza horoskopa, nesretna, opasna, postoje gomila nesretnih kombinacija, to znači da ćete proći taj težak put i morate da prođete, ne postoji drugi način, patnja će doći, ona je neizostavan deo života, samo što ono što vi možete jeste da izdržite i morate da izdržite. Zašto da izdržite? Pa zato što dobijete jednu šansu u životu, samo sada ste svesni tog života, možda postoji neki drugi, ali vi tada to nećete znati, iako postoji, jel tako? Morate da pokušate da kažem, odigrate najbolje i da živite u tom životu i da nađete neku radost. Svi mi moramo da nađemo neki smisao, jel tako? Radost života i postojanja i da na neki način nađemo ono što nama godi i prija, ali patnja se, dakle, ne može izbeći. Narodnim jezikom, kada Satan dolazi u naš život, jel tako, on ima tendenciju da sve oslabi, on čini da je materijal slabi, znači dolazi do zamora materijala. Kada ne bi postojao, jel tako, mi bismo mogli da živimo 1000 godina, mogli bismo da živimo, jer on dozvoli samo otprilike 3 kruga koja napravi otprilike toliko čovjek ako je super zdrav i super srećan, jel tako, i ako je vitalan, i ako se baš izuzetno pazi i dozvoljeno mu je da dobaci daleko, ili ako da ima dug život, on može da prođe 3 Saturnova kruga, otprilike 90 godina i to je stvarno, smatra se izuzetno dugim životom, zato što sam ja radio u staračkom domu, jel tako, radio sam sa bolestima i svi ljudi kad pređu te godine, 85, 6, 7, jel tako, uglavnom česti su tumori, česti su zdravstveni problemi, ljudi su dementni, to su neke godine kada, iako Saturn 3. put dolazi, jel tako, oni često ne znaju ni gde su, ni šta rade, ni odakle su potekli, žele da idu kući, jel tako, smatraju da će mama doći po njih, da će ovo ili ono, bez obzira što su možda ti ljudi bili lekari, advokati, bili su inženjeri, bili su izuzetno dobri, imaju porodicu, imaju unuke, praunuke, oni prosto ne znaju gde se nalazi. Hoću da kažem, starost je, taj deo starosti, kada dolazite prema njegovom Saturnom, tom 3. krugu, je veoma težak. Saturn ima tendenciju da sve uspori, sve da ohladi i da dolazi do zamora materijala. Drugim rečima, ja vam kažem, kada on jednom pređe preko ascendenta, to je nešto. Vi jednostavno baterije, jedan deo vaših baterija je iscure. Kada pređe još jednom, veliki deo vaših baterija iscure. Ako prođe jednom preko Venere, jel tako, on će pokrenuti nešto. On može da pokrene i brak, može da pokrene i vezu, može da donese velike gubitke, finansijske ili zdravstvene, jel tako, može da dođe do udovištva u težim slučajevima, jel tako, ili može da pokrene jednu novu ljubavnu vezu, ali znajte, kada je prešao preko Venere, on je, znači, osiromašio tu Veneru i ostavio je bez određenog, kao kada iz čoveka iscuri neka dragocena tečnost koja se više nikada neće vratiti. Možda će iscuriti 15% te tečnosti, onda će on za 7 godina ponovo napasti Veneru, pa će za 7 godina ponovo napasti Veneru, pa će za 7 godina ponovo napasti Veneru, postoje otprilike ti ciklusi kada on pravi, jel tako, konjunkcije, kvadrat, opoziciju, jel tako, novi kvadrat, to su njegovi ciklusi na 7 godina, jel tako, i znajte da je Venera svaki put slabije i svaki put, a šta god je ono u vašem životu ne reprezentuje i ne predstavlja samo brak i ljubav i odnose, jel tako, relationship i, ne znam, razne diplomatske veze i tako, Venera može da predstavlja bilo šta, i vaše bubrege, i vašu kožu, i endokrine žlezde, i bilo šta, i vašu sestru, i vašu majku, i bilo šta u vašem životu može da vlada kućom karijera i on će oslabiti. Znači, kad pređe preko meseca, on će oslabiti. Zato mi zapravo, gde god on prolazi, on je umor. Iscrpljuje nas, naravno, onog koji je slabije vitalnosti iscrpljuje više, onaj koji je slabiji, on je više iscrpljen, tako ljudi koji su izdržljivi genetski, oni mogu dugo da podnesu to, mogu bolje da podnesu, od njih ostaje više nečega, kako to da nazovemo. U svakom slučaju, Saturn kada prolazi negde, jel tako, kada dotiče nešto, on vrši jedan strahovit uticaj, ne postoji ništa slično tome, znači vrši strahovit uticaj, prvo napravi jednu ogromnu tugu, jel tako, štetu, jedan problem, jedan onako izazov, vama je teško, jel tako, i na kraju kad se udalji vi kažete, sada sam mudriji, sada sam sretniji, sada sam srećniji, jel tako, tobože smo nešto. U stvari, vi tada osjećamo olakšanje. Mi osjećamo olakšanje, naravno, ako smo malo iole mudri, pametni ili, kako da kažem, sposobni da živimo, mi onda kažemo, Bože, sada sam shvatila, nisam trebalo da živim s ovim čovekom, ili Bože, sada sam shvatio, razboleo sam se, ne bih trebao da jedem toliko prasića, jer tako, pljeskavice i sve ostalo kao
kao u filmu, je tako, da se prežderavamo i sve to, znači moram da nađem neku meru. Zato mi kažemo kada je prošao, on je veliki učitelj. Ničemu nas nije naučio, on ne misli o vama, o meni i to, samo je prošao, je tako, kroz naš život, a vi sad sami složite kockice, smislite sami šta je dobro, da li kako treba da se ponašate, kakvi su rezultati, zbog čega je došlo, da li ste radili dobro ili ne. U svakom slučaju morate da shvatite, njegov prolazak ne znači mudrost za vas, osim ukoliko niste voljni da učite nešto i shvatili ste da, jednostavno dobili ste po zubima i sad hoćete da se organizujete, da ponovo stanete na noge i naravno da uzmete, da živite život na jedan drugi način. U svakom slučaju, to je jednostavno jedna mala, kratka priča Saturna, bit će još puno tih lepih tema. Ja vas ovom prilikom pozdravljam i želim vam svako dobro.